Mlado, zdravo. Zdravo. Srećan rad. Hvala. Ono što smo videli u poslednje vreme da sve više devojčica hoće da igra fudbal. Evo sad ih pitam, kažu da im se to sviđa. Kako je krenulo, jel prihvataju da rade? Pa prihvataju rad. Podelili smo devojčice u dve grupe, ima oko 40 se javilo na ovu zimsku školu fudbala koja traje od 1. do 14. februara. Interesovanje, zadovoljni smo, devojčice slušaju, radi se, ove su mlađe do 2004. godišta, starije od 2004. od 2004. Slušaj, si podelio, da, koliko imate termine? Imamo termine, pa podelio smo ih u dve grupe, jedne od 10 do 11, a ove druge dolaze malo ranije, oko 15 do 11, jer mnogo su, ovo i ne može da se radi, ovo. Vidim da tu je, da, vidim da ima početnica. Ima početnica i odvojili da bi mogli da posvetimo pažnju svima i sve devojčice da budu, ovo, da se bolje odradi sa svakom. Radite elemente, pretpostavljamo. Da, odradili smo, danas smo ih pustili malo da se istrči, da igraju malo futbol. A ovo su Liza, ove starije koje su već i takmičare. Da, to su takmičarska ekipa, to je takmičarska ekipa koja igra razvojnu ligu Jug i ujedno kroz ovu zimsku školu futbola vršimo i pripremu za prvenstvo. Krenuli smo malo da ih uvedemo u rad i ove dve nedelje ćemo iskoristiti da malo pripremimo ekipu kroz rad sa loptom i tako. Sigurno da će odavde od ovih početnica nešto pa se izduje, ali tako? Već ima interesovanja, ove devojčice koje su se prijavile za zimsku školu, ima interesovanja i da nastave da treniraju sa ekipom jedinstva i dalje. Dobro, Vlado, sledeći rad. Hvala.